ispričat ću vam istinitu priču u koju ne može da poveruje bilo ko. Šta da vam priča, ljudi, ja sam mnogo zmajeva ubio. Ne znaš ti kako on izgleda? On izgleda kao zmaj. To je opasna stvar, bre, dedo. Grad Majdanpek leži na zlato, kao što svi mi znamo. I ako bude proradio kako treba, bit će ovdje, vratit će se ljudi masovno u Majdanpek. Teško, nema toga ništa. Pa ima, ako ne za nas, bit će za našu decu, za naše unuke. Trebaju ljudi budu solidarni i da se bore, da se bori za svoj grad. Od 84. Dobio sam infrak pred dve godine. Ne mogu da idem u penziju. Krenuli smo dedom kao ovim fijakerom i deda kaže da tu u tom drvetu postoji nešto što ga on naziva zmaj. I od tog trenutka ja strašno sam poverao u te stvari. Mislim da se sad malo ređe. Zašto, da se otvisi, možda zbog šume, zbog možda ne prima klima. A prašina zagađuje skoro cijel grad. Možda i smeta i njima to. Moguće to. Prodali su rudnik Kinezima. Ako su prodali rudnik, nisu prodali i nas. Još nije gotovo. Gdzelo, gdzelo, nula sa, kumbaja, frumos. Gdzelo, gdzelo, nula sa, kumbaja, frumos. Bravo! Više da ubiješ zboje. Pa ako bi ušao ti tamo.